Gledaj, njih dve su već tu, čekajte ovako malo da vam pokažem. Znate šta, tamo kod vas smo u stanu u Artefaktu. Pa su tu gledaci, pa su ovde gledaci, intimna atmosfera, a ovde kod nas jeste televizija, ali ponašajte se kao u svojoj dnevnoj sobi. Dogovoreno. Prvo, drago mi je da ste došle. Tu je i kolega, sad će da dođe. Yes. Pa ćemo onda da pričamo o ovome što se desilo u Artefaktu. Meni rekli, kaže, ostani malo da porazgovaramo posle predstave. Rekao, ne, ja moram da ohladim glavu. Ovo što sam video me toliko razdrmalo i da sam morao da odem sam da porazmislim o svemu onome što sam video. Ako to jeste bila ideja vašeg rada, onda vam svaka čast. Ja vam iskreno čestitam. Ali pre toga idemo na jednu malu muzičku numeru. Može? Svi Dreams u Rhythmics, jel znate iz vaših godina koje? Da. Znaš li tu Annie Lennox? Ja znam. Kako je znaš? Znaš šta? Kaže, znam stvarno. Mislim, ona malo mora da se pretvara. Mnogo je mlada, ali zna i Annie Lennox. Sweet Dreams? Može? Može. Ajde. Nije I Save the World Today. Može Sweet Dreams. Dobro je bilo. Znate, mi imamo danas ovdje i rođene, ali nije ni bitno. U svakom slučaju, slavimo sve ljude koji su napravili nešto dobro u proteklom vremenu. Čekaj, ja ću ovako, da ne bih ovako pogrešio. Dunja Matić, dramaturškinja. Tako je. Dobro. I Anja Ćurčić. Tako je. U sljedećem navratu ću 100% da pogrešim, ali nema ni veze. Pustimo dok se naviknem. Kad se upoznamo i kad se naviknemo, ja posle ne grešim. Ali ovo na prvu. Ja stvarno, gledaj. Znaš šta, Andrej Nježić, ako je potrebno da dame stignu pre tebe, ja stvarno, ja dobrodošao. Hvala vam, bolje vas našao. Hvala vam puno što ste došli. Zdravo, Nježiću. Jeste niste videli? Nismo. Oni se viđaju samo na sceni. Kad se poslije put igrali? Klimak? 16. 16. Da. Dobro, hvala ti. Koji je danas dan i koji je dan? Pojma nema. Ne znam, nije. 20. Jeste zadovoljni, to da vas pitam. Malo pre u nekom uvodu, njima sam rekao, pošto nisi bio tu kasnije, si? Kako se zove, da taj Artefakt u stvari je sada već garancija da sve što se desi tamo bude stvarno kvalitetno. U bilo kom smeru, po bilo kom osnovu. Da li su angažovani LGBT predstave ili govore o angažovanosti na nekom drugom nivou ili pričaju o nečemu na što treba da obratimo pažnju u savremenom svetu i životu. U svakom slučaju, svi koji dođu tamo, izađu se oni da kažu, pa ovo je izuzetno delo ljudi koji rade i trude se da nam nešto govore o nekim stvarima. Jeste vi doživjeli vaš uradak, što kažu Hrvati, kao takav posle premijere? Ja se gledam dobro. Starija drugarica. Da, nekako nisam uopšte imala nikakav osjećaj kako će publika to da prihvati sve dok publika zapravo nije došla. Ali posle kada su nam dali neke komentare i kada nam nisu dali komentare, kada nisu bili u stanju da nam kažu svoj komentar, to nekako možda imalo još veću težinu. Jeste, to je komentar za sebe. Nema ti komentar. Čekaj, samo da pitam, Dunja, ovo je delo posle jednog velikog filma. Jako je teško uraditi nešto, a sa idejom da je neko gledao nešto, da mu je ostalo u dobroj emociji. Čini mi se da ste vi potrgali ono što ste uradili. Ošurili, što bi rekla Dragičević, malo pre iznenadila me sa tom rečiju. Da, šurimo. Ajde prvo gledaocima da kažemo o čemu govori ova predstava. Kada mi izađemo sa te predstave poluludi. Da moramo da razmislimo, promislimo, neki se isplaču, a neki se zamisle, a nekima je krivo, a neki su ljuti na neke situacije. O čemu govorite? Moram sad da se vratim na ovo prvo što si rekao, apropo filma. Nekako smo znali kad smo pravili da svako ko je gledao film će doći sa određenim, što kažeš, očekivanjima. I da su ta očekivanja u suštini neka šokantnost, neka vrsta sirove emocije koja se dešava pred toga. Mislim, pred gledalcima u filmu, a kod nas na sceni, a da s druge strane moramo to da adaptiramo za pozorišni prostor, koji ne trpi ni kameru koja je kod Gasparova u suštini veliki deo filma, ta vizualna estetika, sve to, ali da ćemo iskoristiti baš taj Artefaktov prostor koji je mali, intiman i da ćemo probati da nekako napravimo priču o mladim ljudima danas u Srbiji koji pokušavaju da naprave nešto i umetnički u našoj priči pokušavaju da naprave predstavu i na koji način nekako te želje danas ovde i sa ljudima koji odrastaju u našem društvu
potragaju njih same u suštini. U toj želji da napravimo nešto veliko gledaj, ali znaš što je značajno, pa ću na vas, gospodine, doći ćemo do tog dela, što Benčin igra u Bolesti mladosti. To je jedan nemački pisac iz 30-40 godina i to lupavanje mladih u vremenu kada se traže, kada razmišljaju, kada hoće, kada žele, a ne znaju, nije to nova stvar. To se dešava. Ono što je ovde surovo i brutalno u ovoj predstavi, što, evo, ja mogu da garantujem, nemojte da me poistovetite, neću se da se odajem ovaj, znamo mi takve žurke. I znamo mi i takve prostore, znamo i takve ideje i takve ambicije. Ono što meni je kao čoveku jako bitno ovde, što ona ima jedno naravoučenije. Može da bude, a ne mora da znači. Može da izgleda, a možda suštinski nije. Nije ono kako, nije da su svi drugačiji, drugačiji. I oni za koje misle da su drugačiji, oni imaju ista htenja, iste zahteve, istu finalnu priču, samo možda u nekom sentimentu izgledaju mrvicu onako nama neprihvatljivo. Gospodine Nježiću, pored ove dvojice glumaca koji su poznatiji, mislim, nemoj da se ljutiš, ali jesu. Ne, apsolutno. Njegovo vreme tek dolazi. Ma nije to mi cilj. Ali baš to. Andrej Biloglić i gospodin Mensur, koji tako svaki sa svojim senzibilitetom su pokidali, ošurili. Vi ste prepoznati kao od te stručne kritike. To će pa glumaca, reditelja, jako pored koleginice ili pored svo troje, kao neko ko je fantastično radio svoj posao. Hvala. Odakle vi? Absolutno. Odakle vi? Odakle ja? Šalim se. Ne, pa nekako, i kao što ste rekli, znamo svi... Nemoj da mi... Izvini, molim. Nemoj odmah se svađam na početku žurke. Pa znamo takve ljude, nekako, da. I ovo što je Dunja rekla... Jel, je pokrivam? Ne pokrivam. Izvinjam se. Ne, ne može. Hoćeš ovde? Ne, ma ne, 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 to ostavit ću. Kaže, ne, neka hvala. Neka hvala, ne, ne, nisam ja za to. I pored nekog tog šok momenta, to sam već negdje i rekao, da smo se stvarno trudili i da naša predstava ima i tu neku emotivnu dubinu. I stvarno smo i radili na likovima i sve opšte stvari sklanjali po strani i stvarno se trudili da oni budu autentični. I na samom početku smo samo pričali o likovima, šta je to njihov klimaks, čega se oni plaše i o toj senci u kojem zapravo i pričamo, koju svaki čovek ima i ako nije u kontaktu sa njom, desi se ovo što se desi našim likovima. Tako da mislim da smo zapravo napravili jednu dobru stvar, koja je drugačija. Mislim, ja mislim bar da nismo imali ovako nešto još. Ne, skoro u smislu da je emotivna, a da je u isto vrijeme brutalna. Da. U nekom trenutku, pošto je Artefakt jedno fantastično mjesto, sa ne znam koliko gledalaca je po predstavi moguće da bude u tom stanu. Pa oko 70. Znači sve je na dodir ruke. I onda kada ste vi počeli da izgovarate taj tekst, znaš, ja sam kao puritanac u nekom smislu, znaš, ja čujem te neke reči koje u 2-3 sata na žurci su kako prigodna stvar, a onda ti u nekom takvom okruženju izgledaju grubo i brutalno. I onda shvatiš da je to, pored svih umjetničkih htenja, dokumentarni prikaz jedne situacije, ljudi koji usled posla, htenja, nerazumevanja, mladosti, nekih nasleđa porodičnih, u tome zapadaju u situaciju ispitivanja sebe sa raznim supstancama i dolaze u sukob sa idejom sigurnosti. Šta sam rekao? Jako pametno. Zapisat ćemo. Da, koristit ćemo u sledećem intervju. Neko da zapiši moju reč. Dobro. Ajde da krenemo od toga. Ajde, prvo ću ovako. Dramatuški. Da krenemo od toga, kažu oni koji su gledali kao po tonu da ste izabrali prave glumce za priču koju treba da izgledaju. I glumicu, naravno. Glumicu i glumicu. Izvinjam se, Nježiću. Je li bilo lako odabrati ovu četvorku, a da baš to tako bude plastično i životno prikazano? Patrik nije tu, ali kao ti si izlaslanica, šta da ti kažem? Ne, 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 bila sam ja tu kad smo mi birali ovu ekipu i nekako za njih dvoje oni su bili na audiciji izabrani sa mnogo, mnogo ljudi koji su konkurisali također i nekako smo odmah znali da će to biti oni i videlo se kod njih, to sam baš sad komentarisala s njom kako je on meni rekao, ja tek pre par dana pred premijeru, kad je ušla publika i kad je glumac malo osvestio da se to stvarno dešava,
onda je tek shvatio kao zapravo našao neki ključ lika, gdje sam mu ja rekla i stvarno to mislim da je od početka imao taj ključ, samo je trebalo doći do toga. Mm-hmm. A najveći problem nam je bio što su svi tako lepi, pa kako sad ja, tako lepom postavom. Dobro, ti igraš? Ja igram, jel govorim u likove imena? Govorim. Pa ne govorimo u predstavi, ali evo, ja igram Rajlija. Ja sam odlučio nekako da ne pričam ništa o liku, nego da tu pustim publiku. Da. Dobro, ali, dobro. A šta god kažem, nekako odam predstavu, jer je sve tako da. I napisano. Dobro, odlično. Tako da, ja pustam publiku. Ja često da dolazimo da me malo hvale. Da, nema, da, kako da ti kažem? Prolaz, nema toga. Nego zašto ovo, izbacit ćemo ovo, a sad... Dobro, i iz ideje da reklama koja je išla pre samog klimaksa kao predstave je bila vrlo autentična i bila je intrigantna. Imala je te neki trigger, kao što se dovi, čemu se dovi, zašto da plačemo, što da budemo u nebranom grožju, kakve su to situacije i stvarno se to dobro uradili, svakam čast. Ko je to? Pa, ti si tu izgovarao nešto, ja sam plakao u Ikeji. Naprimjer. Što si plakao u Ikeji? A nije to iz predstave? Kako si to smislio? To je neko tvoje lično iskustvo? Ne, nije lično iskustvo. Ne, to nisam to je nekako i najveća zabuna bila. Da li su lične ispovesti ili nisu? Jesu. Nisu lične ispovesti. To je bilo zapravo u tekstu na početku, ali smo izbacili taj deo intervjua. Tako da... Pratio zapisivanje, nema. Šta je sad? Dobro. I to se dojmilo ljudima, znaš? To je... Da, znam. Čuo sam. I? Imamo mi još dosta tog materijala, meni je krivo u stvari, to smo se mi glumci borili životom da ostanu ti intervjui na početku kao u stvari što počinje sam film. I baš smo imali dosta tog materijala koji je bio prezanimljiv, ali nadam se da će se iskoristiti kasnije u samoj kampanji. Gledaj, sad ti krenete po ovim festivalima kad budete počeli dobijati nagrade, mislim će se stav postati. Ja moram da kažem da je to u čemu si ti učestvovala kao jednom partnerskom, glumačkom zadatku i odnosu na sceni, to je onako, znaš, mi svakodnevni nas pogodite neke situacije, pogotovo koje se tiču porodice. Da. Kada su brat i sestra u pitanju, pa čak i ako su polu brat, polu sestru, apsolutno nije bitno, u tom odnosu, a neću reći šta, gde, kako, najbrutalnije rešeno između tebe i Pavla, to je stvarno delovalo kao film na sceni. Da, pa mislim, bilo je nekako dosta teško otkloniti otklon od takve situacije, posebno da, ja koja imam brata i koja teško je glumački pristupiti takvom nečemu jer moramo da se poistovetimo da nađemo to u sebi, a ne smemo to da tražimo po sebi, to je strašno zaista. Tako da bilo je komplikovano i zato sam i rekla malo pre sad ovako kad smo pričali pred emisiju, volela bih da i ti koji si odgledao već, da odgledaš još jednom kasnije sad kada nam se nekako, ja mislim, svima slegla svaka priča i kada smo se totalno prepustili igri. Meni stvarno nije teško, ja sam prestao preporučio nekim i sigurno ću morati s nekim od rodbine da dođem da pogledam, tako da ću gledati drugi put. drugi put. Porodičan predstav. baš ovako. Da, neću s majkom neću, ali sa nekim od rodbine. Dobro, vas dvoje smo imali već prilike da ti si u BDP, tako? A što se tebe tiče, druže Nježiću, vreme smrti Močvara. Da. Dobro, kako ste zadovoljni sa ovim karijerom u nastajanju generalno, ali sa idejom da vas ljudi sad već prepoznaju kao neka koji ljudi dobro rade svoj posao? Da. Ko će prvi? Ja ću kao i u predstavu. Ja ću prvi, ja ti slušaj. Ušli smo toliko. Jesmo malo izgradili već takav odnos kao naši likovi u predstavu. Imali smo već naznake takvog odnosa, inače privatno, a sad smo već totalno ušli u to. Pa meni je drago što mi je karijera startovala u pozorištu. Jer nekako, baš sam imala strah, vrlo je teško doći na daske koje život znači ovdje u Beogradu. Tako da baš sam strahovala da ću teško doći do toga, a zapravo se ispostavilo da tu moja karijera počinje. I uživam u tome, prepuštam se tome, a naravno nade postoje da ću u nekom trenutku malo i na ekranima više da zajedno. Gledaj, to ti je prosto za garanto. Izvoli. Pa ja sam počeo na... Da. Snimanje Močvare druge sezone, što meni deluje, to je bilo pre možda 2,5 godine neke, ali deluje mi subjektivni osjećaj kao 10 godina.
Pa onda Vreme smrti to. Ono je kako zanimljivo. Da, zato se on je naš komik relief. Sad sam... sad je zaboravio. pa sam počeo da radim Vreme smrti sa Ivanom Živkovićem, a zapravo igramo i Pavle i Alekse i Anja i ja u Vremenu smrti, što je zanimljivo totalno. Kad smo završili Vreme smrti, što je već godinu i po dana smo snimali, ove smo krenuli klimaks. I radim u... trenutno u pozorištu Boško Buha, to jest ne radim, radio sam predstavu tamo i to je toliko jedno divno okruženje sa nekim toliko divnim glumcima i stvarno nam svi pričamo koliko nam je to lepo da igramo i evo... Sviđa ću te spominjali u krugu Darjan Mihajlović i tako neki ljudi, vezani za pozorište kao dobro glumca. Ne, hvala, hvala. To sam nešto ispričao, ali ti nemam. Ali stvarno jeste izazov ti je bio ova uloga. Ne, jeste, naravno, sad jeste, nije loš. Izazov mi je zapravo bio, jer nikad nisam imao priliku da igram ovako nešto. Stvarno, tu uvek sam igrao neke jake muškarce i onda mi je drago... Ovde igraš jednog gej dečaka. Pa, da. Da, mladića, ne znam, sad nije u godinama, ali ono što hoće da istakne baš i kad je Artefakt u pitanju, često on priloži tako neke situacije i sličice, taj i takav koji je kao drugačiji ili je potpuno različit od ovih svakodnevnih, na kraju kaže, ali ja bih samo da me neko voli. Da. Eto, da zaokružimo priču i samo da pitam od ovih predstava u Artefaktu, kažu svaka je dobra. Koji su vama favoriti? Naša najbolja, ali dobro. Šalim se. Naša jeste najbolja. Ja moram da sada kao reprezent Patrika Lazića također pozovem ljude na našeg sina, njegovu autorsku predstavu koja je odlična, koja se isto igra u kući. Ali i Prst također, koje gledao si. Da, stvarno mislim da... Ja sam tu pored. Pa dođi onda češćima, pa gde si na probama bio? E što me niste zvali? Evo, pitaj me, ajde, pitaj me šta nisam gledao, pitaj. Ne, ali onda znaš da stvarno taj prostor... Gledao, naš sin gledao, Prst gledao, Klimaks gledao, ima još sad. Ali ne, stvarno mislim da ta kuća nekako osvaja neke nove pozorišne prostore koji su sad, mislim, nisu institucije mrtve, ali treba otvoriti oči za ove druge neka mesta gde se stvari dešavaju koje nisu scena u klasičnom smislu. Da, ali nekako održavaju nivo jednog stvarno vanrednog pozorište. Kažu, pozorište je tamo gde su glumci, što sam pa. Ovako, posljednje pitanje za emisiju, a onda se vidimo i sljedeći put. Ovo je sad prvo upoznavanje ili novogodišnje razgovori. Pa i meni da bude lepo, stvarno, da sebi da olakšam ovaj dan. Posljednje pitanje, ali gled, malo je filozofsko, mu nije ni toliko. Nešto što je teško dostižno za sljedeću godinu, ali nije da ne može da bude. Može da se desi. Šta biste poželili sebi? U profesionalnom i u privatnom. Kaže, ajte mi pravi. Ajte mi pravi. Kaže, e sad stvarno ti pravi. Uf. Pa čekaj, pa kaži, slobodno. Scena sa... Partnerska scena. Tako zove, tačno što želim. Da, da, prozovem reditelje koji hoće da mu uzme. Togi. Ne, ali zaista, eto, mirna sam, kao što sam rekla, što se tiče pozorišta. Sad bih volela neku lepu ulogu. Da li što se tiče neke serije, filme, što se tiče, na primer, desi si ti kaže, evo, arhitekta, ako sluša, da ja izaberem. Ne smem, možda se neće ostvariti ako budem ovako nabacila. Triler, krimić, melodrama. Pa nećemo melodrame. Mislim da sad iz ovog klimaksa... Znači opet za nas obično ništa. Dajte neke melodrame. Dajte da gledamo. Znate koja je meni serija najbolja? Sad već kad pričamo o tome, od ovih svih koji su ok, Deca zla i to sve. Ja stvarno volim i Poziv i tu. Sve su mi. Ali Čudne ljubavi. Nikola Kojo. I to sve. Pa to je lepota života. Opuštanje. Lepota života. Niko se nije setio da napravi drugi, treći, peti deo, a svi čeznemo za tom seriju. Pa ništa ako budu pravili. Tako meni jutro će promeniti sve. Jutro će... A, da, da. Baš smo pričali on i ja o tome. To su te sve koje sono bude toplota. Jeste, treba i toga da ima. Bude lepo emocija. Ne možemo samo... Jeste, treba se baviti ružim i treba menjati svet. I treba... I mora tako da bude... Dajte malo lepo. Zato da preživimo ove teške. Izvolite, Nježić. Gužvam tepih malo ovdje, ali izvinjavam se. Super mi je zanimljivo prezim Nježić i onda tako mi gospodine Nježić. Jeste. To je u Banja Luci popularno prezime. Pa moja želja je nekako, evo i to da kažem,
moja klasa i ja igramo predstavu Samletnje noći Šekspira i sad smo bili u Moskvi i to me totalno nekako... I osvojili smo nagradu za najbolji glumački ansambl i želimo da ostvarimo da sledeće godine što više putujemo. To mi je jedna od želja. Pozorište, naravno, još. I da putujem. Dobro. Što više. A ovo na filmskoj traci? Da, ima i toga, i filmska traka može. Hoćemo sve. Daj sve. Nećemo, nismo. Tamo se vozi, pa da i meni zapadne ko Milanu Mareće da odigram nekog Dovlatova, posebno na Berlinski festival, dobijem nagradu za najmanje. Ne u tom smislu, nekom kulturnom drugom, u nekom duhovnom smislu. Što Dovlatov pisac kako kulturno? Ne, mislim i na to, ne. Nisam još tu, nisam zagrizao. Da dramatizuješ šta? Ili da uradiš šta u sljedeću? Ja, mene je sad nekako stvarno ovaj klimaks inspirisao da tražim neke nove izraze. I mene ovaj klimaks. A što kaže ona da ne pomisli neka žena kad dolazi da će da gleda klimaksa? Ne, šalim se da se neku duhu jedne mene. Ja sam to klimaks generalno životni. Ali da tražim neke nove izraze i neke nove prostore i generalno može i lutkarsko pozorište jako volim i tako malo da su neke druge nekonvencionalne stvari. A sebi želim vreme sa svojim psom. I da se malo odmorim. Koja rasa psa? Sa svojim, lično, mojim psom. Pa dobro, koja je rasa? Aha, koja je rasa? Vestika, znate? Ne. Beli, čupavi, mali prasut. A, pa ovi što se mazi, što se grle. Ne, samo postoje. Samo postoje. Inače, njen pas i pas Pavla Mensura su potpisani na našem projektu. Kao jeste, dolazili su na probe. Oni su bili redovni, nekad i redovni od nas glumaca, tako da... Tačni. Govori svojim. Tačni sigurno. Dobro. Ja vam čestitam na ove što ste radili. Hvala vam. Kamerman je oduševljeni. Pola dva kraj emisije. Mi trajimo do pola dva, 2:10 završimo. Ali danas smo nekako zbog nove godine, zbog toga da ostavimo malo energije za novogodišnje praznike. Taman gostiju koliko treba, kvalitetnih, dobrih, da ispričamo sve što smo hteli i to nam je ideja. Tako da, jesmo sve ispričali? Yes. Pa za sad, da. Samo da kažemo gledalcima, jer ne znaju ljudi. Ja kažem Hartefakt, oni kažu gde je, kad kažem Hartefakt, gde da kupimo karte i gde da se vidi program. Da, pa evo u suštini mi sada rasporedali smo sve do kraja decembra. U januaru imamo, u januaru imamo 18. 25. i 30. igranja. Tri igranja? Da, i već su počela fino da se rasprodaju, tako da... Mislim da na tickets.rs mogu da se nađu karte. Ili na Hartefaktovom sajtu. Bulevar Despota Stefana 7, blizu Iskadarlija, ako hoće možete sada produžiti. Svi su dobrodošli. Ja bih joj sad i poverao da je on u stvari napravio ovaj komad, ko u klimaksu, da je ona ta reditelj, ko ona napisao. Pa nećemo da odajemo, ali... Ali da. Kaže da je Aleksej Biloglić pogurao ovaj... ovaj projekat i on je insistirao na tome da se ovo... Jeste, a ja bi da me neko pita, jel misliš da je Pavle Mensur ili Aleksej? Ja bih rekao, Pavle pogurao to neko ko ide. A vidiš Aleksej. Daj, dobro. U svakom slučaju, svaka vam čast. Hvala vam puno. Ako i nije bilo na nivou na kom ste očekivali prvo gostovanje, bit će sljedeći put. Ne, bilo je više od očekivanog, zaista. Kako nagovorim goste da moraju da kažu to što... Šta imamo za kraj, koju pesmu? A nema ona novogodišnja? To ćemo sutra. Oni meni tako stalno. To ćemo sutra. Dobro. Ajde, Valeri, za kraj. Ljudi, vidimo se i sutra u isto vreme. Hvala Bogu, sutra četvrtak, a preko sutra petak. I uskoro i nova godina da se mi malo odmorimo, ali uz ovako lepe, pametne i talentovane ljude lakše ide. Hvala.